Ja se sećam, jednom sam imao diskusiju s klijentom da li je senior sa 7 godina, kako smo mi smatrali, ili sa 10, kako je on, ali to je bilo pre par godina. Sad je sa 5. Jeste, sad je sa 5, ja se slažem, to je nešto, ali opet niko ne priča o tome, da, ti dobiješ tag seniora, možda nisi spreman, koji je pritisak, ja znam da je tim ljudima ogroman pritisak, jer od seniora se i dalje očekuju stvari. Tako. Poštovani slušaoci i gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu Netokracijinog Office Talks podcasta. Moje ime je Marko Mudrinić. Pre nego što krenemo, mali podsjetnik, pretplatite se na naš YouTube kanal, kliknite na zvonce kako biste dobili obaveštenje o najnovijim epizodama. Takođe, Office Talks podcast možete pratiti i putem audio platformi, linkovi su dole u opisu. Moj današnji gost je Dragan Gajić, CTO estonske kompanije Nortal. Sa Draganom danas razgovaramo o gradovima budućnosti, ali i o drugim nekim zanimljivostima na kojima Nortal radi. Dragane, veliko mi je zadovoljstvo što si naš današnji gost, dobrodošao. Hvala Marko, drago mi je da sam sa tobom danas. Evo da negde krenemo za početak. Gdje počinje zapravo tvoja karijera? Šta si studirao, koji je negde bio tvoj prvi posao, zašto si se zapravo odlučio za karijeru u tehnologiji? Pa ajde od ovih lakših stvari, ja sam završio Prirodno-matematički fakultet u Novom Sadu. Počeo sam da kodiram u prošlom veku, ali profesionalnu karijeru računam od trenutka kad sam zaradio prvi novac sa tim znanjem, a to je bilo u ovom veku, negde 2000-te. A IT, pa nekako bio je tu, zanimale su me i druge stvari, ja sam se bavio fizikom ranije, ozbiljno, pa sam teo da pravim avione i tako, a IT je nekako bio usput, ali nikad nisam video to kao svoju karijeru, ali sam onda shvatio u jednom trenutku da u IT-u, programiraš, vrlo brzo vidiš rezultat, ne treba ti mnogo pripreme. IT je taj koji ima zapravo mogućnost da poleti, da si izradim. Jeste, ali u suštini ti, ako si inženjer, ozbiljno ti imaš sad tu neku pripremu da bi video da nešto radi, a ja sam imao tu potrebu da vidim da nešto radi, sad da napraviš, a s programiranjem ti je to vrlo lako. I nije toliko rizično, recimo elektroinženjer kad napravi grešku, onda to može bude ozbiljne posledice. I ja sam to par puta osetio, posle dugo godina bavljanja IT-em, kad uzmem nešto da radim oko struje, onda prosto nisam dovoljno oprezan, pošto u IT-u imaš pravo na grešku, imaš bug i pa ga rešiš, nema posledica. Tako da u principu tako sam završio, radim ovo pa sad profesionalno zaista od 2000-te, preko 20 godina. I programer sam, i dalje uspem nešto, znači nije da sam nekad radio, čak sam prošle godine aktivno i kodirao, ali nekako na polovini karijere sam više pošao da se bavim managementom, people managementom i tako, to je valjda prirodni put razvoja jednog inženjera. Pa jeste, ali i dalje, mislim, volim da vidim kad stvari prorade ili kad ne rade, onda je to no sleep, jel? Dobro je kad čovjek ume, na kraju dana. Da. Mislim, i sam si rekao da si u IT-u još s početka 2000-ih godina, zapravo s početka 21. veka i zaista u to neko vreme jako mi je drago da nas razgovaram sa tom kao s osobom koji ima, da kažem, zaista dugogodišnje, skoro višegodišnje, više decenijsko iskustvo u IT-u. Kako se industrija negde razvijala možda od tih nekih prvih dana? Koji su neki ključni momenti koji su prosto tebi, da kažemo, ostali u sećanju, koji ti smatraš da su bitni kada govorimo negde o domaćoj IT sceni i zajednici? Jer čini mi se opet nekako i kroz podcast koji radimo i prosto kroz netokraciju, možda se negde uglavnom i previše fokusiramo na stvari koje su nove, koje su aktuelne, dosta tu i kompanija i ideja i timova prošlo negde kroz ovih 10 godina koliko netokracija postoja i sam si, da kažem, duže na industriji. Koje su opet, evo još jednom da ponovim, dakle ti neki ključni momenti koje bi zapravo istakao ili opisao kada govorimo o celokupnom razvoju naše IT zajednice? Pa, ajde, nije to počelo od 2000-te, naravno, ovde su ljudi radili ove programe za knjigovodstvo ili su radili u firmama poput Energosofta u Novom Sadu, pretpostavljam da je ovde bilo, ali mislim ono što je ključno što se desilo je to što su, naravno 90-ih je dosta ljudi iz Srbije emigriralo u inostranstvo i nekako moje iskustvo, moja prva firma je bila neka američka i to je naš čovek koji je tamo radio, krenuo da donosi posao nazad. Jer je znao da ovde ima ljudi i mislim da su tako i neke druge firme velike krenule, to su prosto naši ljudi koji su krenuli da rade sa fakultetima i tako. Tako da
tih 2000-ti to kreće. Ja sam iz one generacije koja bi platila da mi neko da neki problem da rešavam. Mi uopšte nismo gledali ovaj novac, sad koliko god to sad romantično zvučalo, prosto tad nije bilo toliko posla, to nije bilo lako da vi upadnete, sad to je potpuno različito. Nije bilo toliko zahtjeva sa strane seniora. Pa ne, vi ste morali nekako ste upadali tako što znate neke drugare, nije bilo ovog glasa ili tako, nego to sve bilo u tako uskom networku, uglavnom je i kretalo na fakultetima, bar u Novom Sadu, gde je to se omasovilo, verujem, u Srbiji, je tako? Tako da je to bilo, mi smo krenuli radimo za inostranstvo od 2000. Znači, mislim da je to onako ključna promena. I onda smo u tih prvih pa ne znam koliko, 6-7 godina stvarno učili od njih. I ja pamtim recimo 2008-2009 je bila ona kriza, tu su stvari malo stale, ali je taj zastoj bio, pa ne znam, 9 meseci možda, ispod godinu dana sigurno. I iz mog iskustva tad je krenulo ovo. Znači, tačno 2009. ja znam, ja sam radio u Leviju tad, mi smo bili ispod 100 ljudi i u tom trenutku je krenulo i nikad nije stalo. Znači, bilo je malo kad se desila korona, to pamtim, to je stalno išlo tako, ali to kad se desila korona, bili smo u varijanti da, to će sad trajati 2-3 meseca, okej. I otad to nestaje. Tako da, ja sad i ne znam iskreno, ranije sam znao, sad sam se video s nekim ljudima, pa sam saznao da su njihove, s kojima sam ja radio, jel? Da su njihove firme, 700 plus ljudi i tako. Znači, sad je to, imate ljudi ovde, recimo Vega i Hatek, to su naši ljudi osnovali i to su ozbiljne firme. Tako da, mislim da je to sad onako, za 20 godina vrlo ozbiljna industrija u Srbiji postala, ali baš ozbiljna. Da, slažem se, a pogotovo negde u poslednjih 5 godina. Mislim, htio sam takođe da te pitam i kao, da li ti prosto vidiš kao, ako možemo možda da pričamo i o tome, neke dobre ili loše stvari prosto tog nekog ubrzanog rasta, jer na kraju dana i sam si rekao, znaš, kada govoriš sa ljudima ovde više i o potrebama samog zapošljavanja, ne nužno samo o tome kakva je trenutna situacija, to više nisu želim da zaposlim par timova ili desetine ljudi, to su sada zaista stotine ljudi, inženjera, dakle te potrebe su da kažem nenormalno porasla, a negde opet tržište ne uspeva da kažem da dovoljnom brzinom zapravo izbaci dovoljan broj edukovanog kadra. Slažem se, ali prosto potreba dolazi iz polja, mi smo relativno mali u svetskim okvirima i vi tu nemate izbora, mislim, to je to, vi ne možete sad ništa po meni da uradite, vi morate pratite šta se dešava, naravno sve je about scaling i to kad pogledate IT firme, mi ranije nismo imali HR, ja tačno znam moment kad smo zaposlili prvo HR-a, razumete, i onda vi morate da imate gomilu tih supporting, to se zove supporting function u firmama da bi imali profesionalni biznis, na kraju krajeva ove sve firme su možda krenule sa nekom idejom. Ja primarno pričam o IT servisnim firmama, znači ne pričam o produktu i možda ova prva bila malo produktna, moje svoje iskustvo je vezano za IT servisne firme, gde je taj rast još više prisutan. Naravno, rast nije samo kroz broj ljudi, to se pojednostavljuje, to je i rast tih ljudi, sad recimo ja tačno... Njihov profesionalni razvoj, da. Pa ja tačno znam da smo mi ranije morali da idemo na fakultete vikendom, da držimo workshopove iz Java Springa, jer se to nije radilo na fakultetu, ali fakulteti su pokupili to za 2-3 godine, sad studenti koji dođu vi možete odmah da ih stavite na projekte, jel? Ranije smo morali da obučavamo 6 meseci. Znači, rast se ne dešava samo kroz broj ljudi, nego dešava se i kroz znanje koje fakulteti daju studentima, dešava se i ljudima, znači rast je na sve strane i vi ne možete to da izbegnete, imate naravno mana brzog rasta, nemate vremena da se konsolidujete, firme izgledaju haotično u IT-u, mislim, ceo IT od početka izgleda haotično zbog načina. Izgleda i dalje. Da, ali ne, mislim, fundamentalni problem software developmenta je količina izbora ili opcija koje imate. Jel? Vi kad pravite zgradu, vi imate 2 tipa prozora, 3 tipa vrata, sve vam je standardizovano, devijacija budžeta, kako su meni rekli, dozvoljena 3% i to je to na zgradu od 1000 stanova.
vi znate šta očekujete, a vi kad krenete pravite softverski proizvod, niti je klijentu jasno, već ste okasnili, jel tako, znači to je i dalje primarno kreativna delatnost i vi ne možete, mi smo pozajmili titule od ovih inženjerskih struka, pa imate software arhitektu, ali ovaj arhitekta vam tamo potpisuje nešto, jel tako, i u metodologiju i to, a kod nas se to toliko brzo menja, tako da po meni, svi nekako gledaju rast kroz rast broja ljudi koje morate zaposlite, ali ljudi koje danas zaposlite su spremniji da rade, znači i onda kad ih zaposlite, oni moraju mnogo brže da narastu profesionalno i sa stanovišta iskustva i mislim da se to nekako ignoriše, jel? Ja mislim da je najteže seniorima, ja sam bio senior sada, naravno senior, sinoć sam čitao neki tekst onako iz Silicon Valley, čovjek je pisao i onako posle 3 godine postao senior. Razumeš? Život na Balkanu i rad u domaćoj industriji. Ali nije to samo kod nas. Odrasiš brzo, da. Znaš, ali ja se sećam, jednom sam imao diskusiju sa klijentom, da li je senior sa 7 godina, kako smo mi smatrali, sa 10, kako je on, ali to je bilo pre par godina. Sad je sa 5. Jeste, sad je sa 5, ja se slažem, to je nešto, ali opet niko ne priča o tome, da, ti dobiješ tek seniora, možda nisi spreman, koji je pritisak, ja znam da je tim ljudima ogroman pritisak, jer od seniora se i dalje očekuju stvari, tako da ja mislim, ima s jedne strane taj rast o kojem svi pričaju, treba nam više ljudi, ali ima taj drugi rast da vi morate obezbediti tim ljudima da rastu, zato što problemi koje rešavaju su kompleksniji nego ranije. Da, znaš šta, tu bih podvukao možda jednu dobru paralelu, ali kao obzirom da netokracija ne pokriva samo IT industriju, već da negde pokriva industriju digitalnog marketinga, kao pre 10-15 godina kada je zapravo digitalni marketing krenuo da se razvije u Srbiji, ti si imao klinca, studente koji su negde popunjavali prve uloge. Prvi seniori koji negde rade na kao digital marketing kampanjama su bili ti studenti koji su posle 2-3 godine stekli neko iskustvo, pa su onda morali da obučavaju, da kažem, drugi neke klinca, neke juniore, kao mediorima i da ne pričamo, to je sada kao za reke čak i dalje izmišljena pozicija, ali kao to je nažalost problem tržišta koja se nisu razvijala prethodnih godina i koji su onda imali veliki gap da negde popune, sve je moralo jako brzo da sazri i sad je opet pitanje kako mi na nivou industrije zapravo se onda vraćamo i popunjamo te neke rupe, ako tako mogu da se izrazim, i koliko zapravo prilika dajemo ljudima da se razviju i da zaista dođu do titule seniora, ali da dođu sa svim potrebnim znanjima i sa potrebnim iskustvima, a ne samo da budu, da kažem, rushed in na neku poziciju. Pa jeste, ali to nije nikako specifično za Srbiju, to vam se dešava u svetu. I za druge, naravno, tržišta. Nije ove druge kompanije, nisu bolje organizovane. Mislim, moje iskustvo, ja ništa nisam radio u Srbiji od projekata, sem to na baš početku, sve drugo je bilo vezano za svet i prosto bi se sudaramo i sa tim velikim firmama i nije to uvek impresivno, imate šta da naučite, naravno, firme imaju tradiciju i tako, ali i one su suočene s tim rastom i vi onda tu sad, mislim da si sjajno objasnio, vi sad prvo rešavate taj primarni problem, rast biznisa, a onda posle pokušavate da transformišete firmu kad naraste, da obezbedite ljudima to, ali prosto zna se šta je prioritet i nekako je to u redu, pošto to je imate priliku, ne smete je propustiti. A mi smo tu, ja mislim, kao nacija, onako, mi smo inače dobri za te stvari, jel? Snalažljivi smo. Jest, snalažljivi smo, da. I sad, spomenuo si zapravo da si radio u Levi9, a nakon 10 godina zapravo u toj firmi odlučio si da prihvatiš CTO poziciju u Nortalu i to na globalnom nivou, tako da pre svega čestitke. Uvek je negde lepo vidjeti naše ljude koji su na jako visokim globalnim pozicijama, koji su i dalje, da kažem, okrenuti zajednici iz koje su potekli i u koje negde i dalje rade i kreiraju. Zašto si se negde odlučio zapravo za ovu poziciju, šta ona podrazumeva, koje su, da kažem, neke tvoje obaveze u oblasti Nortala, pa ćemo malo kasnije da pričamo o tome i čime se kompanija bavi. Ja sam radio 15 godina u Levi9. 15 godina? Da. Moraš da žuriraš na LinkedIn, da. Ne, mislim da imao sam različite pozicije, ali u suštini, ja kad sam došao 2005-2006, bilo je 50 ljudi u Levi, sad ima skoro 700. Znači, firma se jako menjala. Znam da to zvuči strašno sad kad ljudi menjaju na 2 godine ili tako, ali u suštini ta se firma jako menjala, tako sam ja radio mnogo različitih stvari u Leviju. Zašto sam? Pa priča je,
nije uobičajena. Ja sam shvatio u nekom trenutku da otprilike to dao sam sve što treba. Levi je sjajna firma, im sjajne ljude s kojima sam radio, s kojima sam sad i prijatelji i tako da prosto mislim da sam pomogao nekim ljudima da oni zauzmu te neke pozicije, ispratio ih i to je to, nisam video da više mogu da kontributujem. I onda sam shvatio da treba da promenim i onda nekako mi to bilo ok, pošto posle 15 godina promeniti, to je već challenge, tako da je meni bila bitna promena i Nortal me kontaktirao u stvari dok se ja bio na odmoru. Inače ne bi pročitao, pošto sad na LinkedInu vi dobijate dosta i ponuda i onda me kontaktirao sa ovom pričom o Cognitive City-u i pošto sam ja zaista bio na plaži kad sam to čitao, imao sam vremena da to pročitam, da istražim i dopala mi se priča i rekao sam ovo je next proper challenge, hoću to da radim. Tako se ja originalno primljen za chief arhitektu za taj veliki projekat prvog Cognitive City-a koji Nortal je jedan od suppliera i pošto sam ja imao neke kako se to kaže, ozbiljne pozicije u Levi, onda sam im rekao da moraju čekati 6 meseci da ja završim sve što treba da završim, naravno kad ste toliko dugo i dogovorili smo se u julu da ja krenem 1. januara. I oni su rekli ok. I u međuvremenu su me zvali, pošto su videli moj CV, ja sam pola moje karijere se bavio managementom, line management, people management, ali sam sve vreme bio arhitekta i onda su me pitali u suštini, imamo poziciju Group CTO-a, to je nova pozicija, da li si ti zainteresovan? I ja sam nešto slično radio u Levi, ja sam bio tot lider celog Levija i onda, ali to je bila pozicija uticaja, a ovo je bila, ovdje sam dobio moć. I onda sam pričao s ljudima koji bi bili u timu i pitao sam šta treba da uradimo u Nortalu i treba da uradimo transformaciju. Poslednji put da spominjem te izraze transformacija, strategija i tako, ti bi slobodno cakli ispod stola. Nismo još pomenuli najskuplju od svih, to je digitalna transformacija. Polako doći ćemo do toga. I kultura, ali u suštini raditi to na tom skelu i naročito da vas prime. Većina IT firmi u Srbiji, sem ovih koje sam spomenuo, su zaista strane firme i ne puste vas na te neke pozicije. Onda to meni bilo razlog da prihvatim. Tako da je to priča. Ja sam u suštini dobio promociju pre nego što sam počeo radim. To je onako... Dobro je samo ako nisi morao 2 puta da ideš na razgovor za posao. Pa ne, to je baš efikasno bilo. Ja sam pričao sa ljudima s kojima bi radio. Naravno, to mi je bilo bitno, pošto naravno na tom skelu ne možeš ništa uradiš sam. Ali suština je, ono što hoću kažem, mene su kolege iz Srbije promovisale u centrali, iako sam ja njima suštinski napravio problem, jer sad im fali chief arhitekta. Tako, ako ima neki dobar chief arhitekta, mislim, ja se osjećam responsible. Ko sluša ovaj podcast, neka se. Da, ali u suštini jeste zaista, to je priča. Tako sam ja, može se reći, i slučajno završio, ali za mene je već bilo da promeni environment, dobar environment, posle 15 godina, to je već bilo dovoljno. A ovo je sad eskaliralo već na nešto... Prihvatio izazov, pa si onda dobio još jedan izazov. Jeste, i u suštini, verovatno je ljudima čudno, neki se ljudi ozbiljnije bave svojom karijerom, a meni je zaista bitno šta radim. Tako da, i nekako se to uvek namesti, to je moje iskustvo, tako da, Kada već govorimo o tome da ti je bitno šta radiš, šta Nortal radi, čime se kompanija bavi, malo da nam daš neki istorije od kompanije, ono što ja znam jeste da se, da kažem, radili neke zaista velike projekte na Bliskom istoku, mislim, radite i danas, pričat ćemo i o tome, i u domenu, da kažem, negde e-uprave, e-zdravstva, takih nekih stvari, svakako ćemo pričati. I citizenship. Svi IT-evci su čuli, pa Nortal je bio jedna od firmi koja je napravila estonsku digitalnu. Tako je Nortal i krenuo pre 20 godina u Estoniji. Estonska država je, inače, Estonija je mala, znači 1,5 miliona stanovnika, 1,6 miliona, ali su vrlo digitalizovani i prosto njihov premijer, ja sam kasnije malo to gledao, prethodni je vrlo bio za to. Tako su oni kao država, i oni su ismislili i citizenship i Nortal je tako i krenuo, znači da provajduje i government rešenja, znači porez, APR, mi smo razvili Identity Exchange, što je osnova kad vas pošalju da donesete izvod, a da to izbegnete, onda morate imati nešto za Identity Exchange.
I postoji čak i open source projekat na ovoj Evropskoj unije koji Nortal podržava. I tako je Nortal krenuo u Estoniji. Firma je rasla, imala je taj neki stabilan razvoj i pre 4-5 godina je krenuo hyper growth i on se dešavao više akvizicijama nego organskim rastom. Ali je Nortal internacionalna kompanija sad. Znači, mi imamo ofise na 10 lokacija, ja imam inženjere na 7 od tih 10. Može podrži sa nama koje su neke od tih lokacija? Znači, u Evropi, znači to je Estonija, Litvanija, Finska, Nemačka, Srbija naravno, Amerika, u Sijetlu i imamo Middle East and Africa, u Omanu imamo ljude zaista, znači ne imamo samo biznis. Tako da Nortalov model je da ulazimo na ta tržišta tako što smo lokalno prisutni. Znači, krenulo od e-governmenta, u Finskoj radimo najveći privatni zdravstveni fond, znači radimo e-health, znači kompletan sistem. U Nemačkoj radimo dosta public affairs i podršku gradovima i javnoj upravi. Litvanija i Srbija su delivery centri, tu nemamo biznis, ne radimo ništa, a ove druge sve su biznis lokacije. U Americi su nam klijenti Amazon, T-Mobile i tako. Tako da na Bliskom istoku smo radili, to često reklamiramo, za Oman smo radili, to je u suštini APR, registar kompanija i taj software je pomogao njima da na nekoj svetskoj listi isplivaju dosta. Tako da sad radimo tamo i tax sistem, radimo sad nešto i za poštu i tako. Tako da to je u domenu i governmenta, e-health sam spomenuo, a ono što je novo, što gledamo da radimo, to je, što radimo, to je Cognitive City, Industry 4.0 i te neke stvari vezane za digitalnu transformaciju. Najskuplja reč. Pre neko što zapravo, kao, mislim, to nam negdje jeste krovna tema današnjeg podcasta, ali moram odmah da te upitam kako izgleda Nortal danas u Srbiji, negde koliko ljudi zapravo imate zaposleno, koje su, da kažem, uglavnom neke role kroz koje ljudi prolaze, projekti na kojima rade, da li od svega pomalo ili smo, da kažem, baš odavde zaduženi za jednu stvar koja se radi ovde? Nortal je jako narastao od jula, tako smo sad blizu 100 ljudi, imamo ofis ovde u Beogradu, pored ETF-a, ali ćemo gledati celu Srbiju. Da, odlična je lokacija. Tako da smo sad blizu 100 ljudi, globalno je Nortal 1200, rastemo kao i svi, uglavnom imamo seniore, najviše radimo na Cognitive City iz Srbije, ali radimo i Oman, čak neki kolege su i živele u Omanu i tako ranije pre korone, godinama deca im se rodila tamo, sad neki opet idu, tako da u principu raznovrsno je dosta. Nortal je inače odlučio globalno na nivou grupe work from anywhere i remote first, tako da u suštini radimo dosta za američkih projekata, ovo što sam spomenuo, Motorola, T-Mobile, Amazon, odavde. Tako da u principu ja nekako, ja znam da ljudi iz HR-a i talent acquisition kad jure kandidate uvek insistiraju recite nam. Ja sam naučen i nekako verujem u to da mi zapošljamo ljude za Nortal. Znači što IT servisne kompanije, mislim da je jedna od prednosti tu da imate dosta projekata i vi možete teorijski mnogo brže da napredujete. Sad, produktna kompanija ima neke druge prednosti, ali sa stanovišta core IT-a mislim da ćete ovde brže da naučite. Da, i razvoj same tehnologije. Mislim, to je diskusija koja, sad izvinje, ova mala digresija s moje strane, ali to je diskusija koju se nekako, koju uvek nekako nemamo, uvek je preskočimo ovde, makar kada je Srbija u pitanju, znaš kao, konstantno su ljudi, znaš kao, Crvena zvezda, Partizan, ova ekipa, ona ekipa, u političkom je afinitetu, ali kao sad su ljudi krenuli da se dele kao da li radiš u outsourcu, da li radiš u produktu. Obe branše, ako tako mogu da se imaju svoje komparativne prednosti. Ajde prvo da se maknemo od outsource modela, pošto mislim da većina IT servisnih kompanija ne radi outsource, to rade ove manje. Šta je outsource? Body shop, body lease, ili tako? Mislim, do nivoa da rentate i office space za klijente, to
Ima firmi u Srbiji, ali sve ove velike vam nude... Zapravo ključni strateški partneri na tim projektima, da. Pa jeste i nude vam mnogo, mislim, u IT servisnoj industriji možete nuditi eksperte, konsultante, vrlo prosto na nivou ljudi koje preprodate, platite ih X, prodate za Y i to vam je business case. Možete nuditi cele timove, možete da nudite rešenja i možete da radite digitalnu transformaciju, možete da radite ogromne projekte. A ako radite digitalnu transformaciju, tu gde se Nortal pozicionira. I neću kažem da ne radimo i ove druge stvari, pošto vam je to način da uđete kod nekih klijenata, gurnete najbolje ljude, pa izbilate trust, pa vam daju nešto veliko. To je isto common pattern, znači, a gurate najbolje onda konsultante. Da bi radili nešto što zovete rešenje ili digitalnu transformaciju i ne možete imati samo inženjere. Znači, Nortal na ovih 1200 ljudi ima oko 700 inženjera, ali mi imamo 100 ljudi koji rade produkte CX. Mi imamo ljude koji rade strategic consulting. Razumete? Znači, mi kad uzmemo projekat, to nam je 100 ljudi i 4 godine i radimo sve. I to je gde želimo da budemo. Sad, ne kažem da sve firme tako rade, ali znam da svi žele to da rade i svi rade na tome. Tako da u 2020. nazvati ove velike firme sa 500 plus ljudi da rade outsource, to je potpuno nefer i pogrešno. Pri čemu i outsource nije loša stvar, zavisi kako ga radite. Tako da mislim da treba da se maknemo od termina outsource. Ovo je daleko kompleksnija industrija, daleko složenija, daleko veći value pravi za klijente, da bi rekli outsource versus produkt. Da. Ne, pazi, složit ću se, naravno, ali smatram da nam kao i treba više ovakvih, ne samo podcasta, nego ovakve diskusije. Znači, nekako mi u Srbiji volimo često samo da se preklinemo jednom taboru i da branimo svoje boje, a ne negdje da zapravo saslušamo i drugu stranu i da uđemo u smislenu diskusiju. Imate to miks, recimo ove manje firme, oko 100 ljudi, oni vam rade jedno i drugo. I sad, ja to potpunosti razumem, zato što vam osnovni parametar kod IT servisne industrije je koliko vam je velik bench, pošto vam je trošak, jer niste naplatili. Mislim, komercijalni model je naplaćujete po satu, da se, i to je najbolji model i za klijenta i zbog agile i svega, tako, to smo natunovali, možete date fixed price, ali je to ogroman rizik za sve i nije dobro. Tako da nemoj da mešamo sad komercijalni model sa načinom rada, jer to su odvojene stvari. Ali manje firme često rade obe stvari. Zašto? Zato što koriste servis da finansiraju produkt, ne mogu svi da dobiju funding i tako, i to je u potpunosti ok. Velike firme ne mogu to da rade, jer je to potpuno drugačija dinamika posla. Vi kad radite produkt, vi morate imate marketing, morate da imate gomilu drugih nekih stvari, morate da se fokusirate. I ja verujem da većina firmi koje rade produkte, koje tvrde su IT firme, nisu IT firme. Razumete, one koriste tehnologiju zato što je to digitalna transformacija, to je disruptive, tako prave razliku, ali u suštini to nisu IT firme, ali imaju velik IT departman i tako, ozbiljno rade IT, ali je tu prioritet neki drugi, pošto on je multiplikacija kapitala potpuno različita, jer u servisnoj industriji je pretty straightforward, ali u servisnoj industriji mi moramo da taj IT koji nudimo kao primarni servis, šta god radili, mi moramo to da natunujemo, nama je fokus na IT, to je naš servis, core servis koji nudimo. Tako, po meni, ima mesta za obe, ja ne preferiram ni jednu ni drugu, u ovom ekosistemu, mislim da su ove velike IT servisne firme koje su narasle, u stvari obučile ljude i onda ti ljudi prave te druge firme, jer vi morate imate masu, morate imate scale da bi napravili novi Skype u Srbiji i tako, jel? Možete da imate ideju i da neko izgura nešto sjajno, ali će da se namoći. A sad, sa tom osnovom, tako da u tom ekosistemu, celom IT-a u Srbiji, svako ima svoje mesto i tu je zato što ima smisla bude tu, a ne zato što je to nešto pogrešno, jel? Tako da po meni, ja ne vidim tu dilemu, vi sad možete gurate jednu ili drugu strategiju, ali u suštini postoji razlog zašto postoji jedan i drugi tip biznisa i to je u potpunosti ok, tržište će to sve razumete. Pazi, u tom domenu, iskreno verujem da se tržište negde samo reguliše, a pod broj 2, prethodnih godina, pre možda 10 godina, kada je kao ta neka čitava startup priča i kretala, imali smo jako velik broj mladih ljudi koji bez iskustva ulaze u neke projekte, pa su onda tu generisali neka svoja prva iskustva, neki su ljudi napravili neke uspešne startupe koji su kasnije prodali ili su izašli iz toga, ali kao dobra stvar je što danas imamo zaista velik broj i outsource i da kažem velikih IT firmi,
kao što je Nortal, kao što su, da kažem, sve neke firme koje si nabrojao, ali i dobrih product kompanija, tako da mlada osoba koja tek izlazi sa fakulteta ili koju je potrebno zapravo ili tehničko usavršavanje ili želi više, da kažem, da se posle nekog tehničkog dela fokusira na produkt deo, zapravo sada ima izbor i to je ono što je najlepša stvar u čitavoj priči. Ne samo to, ja očekujem da sam da pravim startup i ja bi možda razmislio da uzmem neku od ovih domaćih firmi koji ima iskustva, pošto praviti tim, to uopšte nije naivno. Znači, vi imate ideju, imate funding, ja bih pre otišao kod ovih domaćih firmi i rekao, ajde napravite mi MVP i mislim da to treba više da radimo. Rade to firme za strane firme, da. Jes, ali treba radimo mi ovde doma, razumete? Mi sebe vidimo možda, ja ne vidim, ali kao konkurencija na labor marketu, pošto je on limitiran, ali u suštini posla ima dovoljno za sve. Treba da radimo skuplje poslove, jel? To se slažem. Kada već govorimo o skupim poslovima, a pomenuli smo više puta taj Cognitive City, ili to što bismo rekli kao projekat o kome svi znaju sve, ali ne smo da ga pomenemo u ovom trenutku. A u čemu je zapravo reč, kako je tu negde uloga Nortala, a u toj nekoj najširoj slici, kada prosto moramo da objasnimo našoj dragoj tetki za nedeljnim ručkom, a šta je Cognitive City, šta tu Nortal radi i koja je zapravo zamisao iza takvog jednog koncepta? Dobro, ima tu nekoliko stvari koje prave razliku. Cognitive City je vrlo, vrlo smart city koji sad da imate AI koji prati šta se dešava i otprilike radi stvari upfront, ne morate inicirate, optimizuje potrošnju energije, recimo krenete, evo sad bismo ovde došli taksijem zbog parkinga, ali otprilike možete da zamislite ako je sve uvezano, imate sve data source-ove podatke i tako, vi kad znate da imate sastanak ovde u netokraciji, vama neko odjedno naruči taksi, taj taksi će stigne na vreme, pada kiša, otići u garažu, ili ako idete u pozorište, ne morate da uradite te stvari sami, tako. To su neki banalni primjeri, ozbiljniji primjeri su recimo potrošnja energije. Vi možete jako da uštedite. Ovaj Cognitive City o kome pričamo je delom u pustinji na obali mora, problem desalinizacije vode korišćenjem sustainable energije uopšte nije naivan. Na tom voljumu, jel? Tako da Nortal ne radi to radi nekada druga firma. Mi smo IT supplier, jedan od, i u principu od zanimljivih stvari koje radimo za Cognitive City, Cognitive City sedi na podacima. Znači, suština Industry 4.0 je interconnectivity, ali i količina podataka koju... I obrada tih istih podataka i primjena saznanja, da. Tako da, vi sad kad pričate o obradi podataka i AI-u koji donosi odluke na data driven, na osnovu podataka, vi tu imate dva pristupa. Jedan je da napravite data lake, to vam isto kao data warehouse, samo skalirano, gde pokupite gomilu data source-ova, to transformišete, snimite u izvornom formatu i stavite na jedno mesto da sad svi mogu konzumuju te podatke i prave gomilu tih pametnih stvari, uključujući AI i machine learning. Mi smo odlučili za ovaj projekat jedan relativno nov pristup koji se zove data mesh, tako da u suštini, pošto ovde ima dosta IT ljudi, a ja sam CTO, ajde da pričam o ovih drugih stvari, pričam o tehnologiji. Zbuni voditelja, da, to je dobra taktika. Da, dobro. Ajde, probat ću da objasnim onda voditelju. Šalim se, naravno. Data mesh je, pošto je data lake centralizacija podataka i vi sad tu imate izazove ownershipa. Ja ću probati što manje engleski reči da... Pa vidi, slobodno koristim, obzirom da su nas, da kažem, već više puta kritiku, ali bože moj, misli, tako je priroda posla. Da, prosto dnevno više pričam na engleskom, pa mi je nekad teško, ali u suštini vi imate podaci u nekom gradu se generišu sa svih strana. I kada pravite data lake, vi morate da napravite data pipeline-ove, da te podatke sakupi, stavi na jedno mesto. To sad rešate na nivou infrastrukturu, imate cloud, privatni, to skalira, nije više toliki problem. Košta, ali ne toliko kao ranije, da. Ali imate taj suštinski problem da ti data pipeline-ovi kad ovi promene gore su puknu, ko sad to treba da opravi, niko ne osjeća ownership, drugo, limitirate se, ja. Tako da je
nova paradigma se zove data mesh, to je decentralizacija podataka i u principu to se svodi na to da vi ekspozujete podatke na način da drugi mogu da ih otkriju, pošto cela ideja data driven je da će te podatke da koriste oni koji znaju koja je priman tih podataka, ne nužno IT-evci. Mi IT-evci vidimo sebe kao neko ko će da izgeneriše velju upravo ono, a u suštini globalni trend je da tehnologija pomogne ljudima koji znaju šta im treba da sami to dobiju. Dakle, data mesh je bitan zbog toga i naročito je bitan za grad, tako smo mi, kad smo evaluirali to, doneli odluku da idemo to je relativno nova stvar, jel? U IT imate dosta buzzwordova, sad imate vi metodologiju, skoro izašla i knjiga od 600 strana na tu temu, ali to je jedna od prvih, jel? Tako da to, mislim, onako jedna velika stvar, pošto morate napraviti, ajde, ako pričamo o tehnologiji, morate rešiti data access management, koji je zanimljiv topik sa stanovišta privacy i tako, na ogromnom voljumu. Morate da napravite kataloge, način kako će timovi, a tamo radi 100 timova, mislim, to je ogroman projekat, mislim, nije Nortal jedini, znači mi to radimo za ceo, da bi napravili platformu gde sad od tih podataka može neko da napravi biznis, naravno. Spomenuo se online marketing, ja sam sa one druge strane, ja sam dosta radio e-tech, tako možemo to posle pričamo, ali imate sve to koje radite na tako jednom ogromnom skelu from scratch. Znači, vi sad odete u bilo koji postojeći grad, vi tu lakše vam je. Zašto vam je lakše? Pa zato što imate, to je ona količina opcija koje imate u IT-u, što je problem. Kad imate postojeći grad, onda imate ograničenja u koja prosto morate se uklopiti. Teško je sa upršanjem ponovo bušiti beton i pacivati žicu. I to je okej, to vam pomaže, jer onako da vam neku direkciju i tako. Ovde sve je od nule. Zahtev klijenta je mi hoćemo to da bude najbolje na svetu. Nivo, sad to je sa stanovišta tehnologije jedan primer, radimo i identity exchange, dosta stvari, do aplikacija recimo za ljude u tom gradu, imate aplikaciju koja vam sve radi, tako. Znači ima gomila timova koji radi, imamo jako puno ljudi, ali princip rada je možda nešto što je zanimljivo, to jeste management topik, ali reći vam, znači posao se ugovara na nivou balka budžeta i vi dobijete samo, tamo ima 16-17 sektora, mi sad ne radimo sa svima i tako, i oni vam bukvalno kažu mi hoćemo to i hoćemo da bude najbolje. I onda mi radimo taj ceo value chain. Value chain kreće od strategic consultinga, to je Nortal priča. Mi želimo više takvih projekata u suštini, ne radimo sve to, ali to je naša ideja. Znači, value chain kreće od strategic consultinga, gde vi klijenta savetujete, hoćeš to da napraviš, potrebno je ovo, Onda dolazi naš produktni tim koji mu pravi ideju, wireframe-ove, da bi mu vizualizovao tako šta treba se uradi, da bi uopšte dobio ideju. Ako to prođe ok, onda vam unlockuju budžet. Onda pričamo da je većina firmi u Srbiji danas dobije scope i to, pa krene da radi. Znači, mi moramo uradimo ovaj posao koji nekad traje mesecima, ali je vrlo kreativan. Onda krene engineering, delivery i tako, i na kraju radimo maintenance toga, u smislu utility run, to mi zovemo life cycle services, znači kad završimo projekat, on ulazi i mi smo tu involved. I on top of that imamo project and delivery management koji to sad sve orkestrira, vi morate ubediti klijenta da ćete taj ogroman budžet da ste u stanju ga menadžujete. Tako da, ako bi tu mi želimo da se, mislim, želimo više toga radimo i ove neke druge projekte, u Nortalu volimo reč seamless i to vam je definicija seamless tima. Znači, to je cross-functional team gde radimo kompletan value chain koji je potreban se uradi jedan veliki projekat. Znači, od početka do kraja zapravo, da? Od početka do kraja imate, znači, naš CEO je rekao jednom kao mi želimo radimo kompleksne projekte, postoji puno firmi koje rade delove ili tako, ali mi želimo da radimo kompleksno. Ja priču s njim šta je definicija kompleksnosti. Neko smo zaključili, postoje dve dimenzije. Jedno je kad radite ovako seamless team, znači radite veliki projekat par godina, ali radite sve.
da je klijent, samo mu pokazujete ideje, vi pokrijate sve detalje, product owner, requirements, sve mi radimo, do dizajna i delivery i posle maintenance te aplikacije. A drugi nivo kompleksnosti je kad radite cutting edge tehnologiju. A to je dosta stvari, recimo data mesh je relativno nova stvar. Znači, to je nivo kompleksnosti, jer malo je ko radio, vi nemate na šta da se oslonite, ali tako, dosta vam je to research. Tako da, za mene ovaj drugi možda bitniji, pošto cutting edge će uglavnom da bude tehnologija, ali to bi nekako bila naša priča. To je ono kako mi sebe vidimo. Da. A u okviru tog koncepta možemo negde sad kao, mislim, pomenemo i svakako jesmo spomenuli i kao četvrtu industrijsku revoluciju, a samo da kažem proces digitalne transformacije o kojem smo već pričali, gde negde opet sada kao s pozicije globalnog CTO-a vidiš prosto kao ulogu Nortala na globalnom nivou u rešavanju ili u kreiranju zapravo rešenja za tako velike i kompleksne projekte? Pa, suština je u ovim seamless timovima, vi imate know-how kako da radite projekat gde imate 100 ljudi, jel? I kako da to radite od početka sve. Dobro? Znači, u principu, IT servisna industrija nudi servise na različitim nivoima, a ako vam je partner, interni IT, oni imaju sve te procese, sve in place, vi plagujete tu ljude, timove i tako. Kad radite ovo, vi imate bukvalno neku ko ne zna IT. Je tako? Tako da u principu digitalna transformacija znači da uzmete neki postojeći biznis koji možda nema ideju kako ta transformacija treba da izgleda. Tu, znači, zato krećete uvek od strategy consultinga koji je jedan od 5 capability-a možda. U Nortalu se sad dešava transformacija sa vertikalne organizacije koja je organizovana oko projekata i većina IT servisnih firmi tako naraste. Vi imate projekte postojeće, tu zapošljavate ljude, jer vam to raste, to vam je demand. I onda shvatite da kad pređete određen broj ljudi, takva organizacija ne može da skalira. Zašto? Zato što vam je sve vrlo business driven, potrebe su potrebe po projektima koje mogu vrlo različite. Onda IT servisne firme urade tu transformaciju, matričnu organizaciju, da imate kao people strukturu i projektnu, komercijalnu strukturu. Ja. I to se dešava, zato što smo mi jako narasli, plus smo radili akvizicije i sa stanovišta CTO-a za mene je bitnije ovo da sad postavimo tu skalabilnu organizaciju, fundament za rast, pošto rast se očekuje 3-4 puta da ovaj broj u sledeće 3 godine, toliki je demand. I vi prosto kad morate da promenite te stvari, da napravite tu osnovu koja je skalabilna. Tako da je to prva stvar koju moramo da uradimo. Mi već imamo know-how kako radimo velike projekte, ali da imamo know-how da uradimo 1-2, pošto zavisite od tih ljudi koji to znaju. Kako sad to da skalirate na 5000 ljudi, to je potpuno druga dimenzija problema i to koliko sam ja u kontaktu s ljudima u Srbiji, dosta firmi koje su narasle, a sve su naglo narasle u prethodnih par godina, se bori s tim. I onda dobijete to kao IT firme su organizacije, ja ne znam kako ovo radi. Pa nisu, nego inicijalno je biznis krenuo oko projekata, to je krenulo rasti i odjednom vi od 50 ljudi imate 300. Razumete? I onda imate mnogo više projekata. Drugačiji su, da kažem, međuljudski odnosi i sve ode u neku drugu stranu. Tako da, u principu, mislim da se razumemo, mera uspeha svake IT servisne kompanije je rast i samo rast. To nema, to vam je to. Kao svaki biznis. I to se vrlo lako translira na broj ljudi, pošto je biznis model takav. Nije rast samo, mislim, rast je očekivan u revenju, ne u broj ljudi, ali ovde vam je to skoro 1:1. Korelator. Da. Tako da u principu, da bi bili, vi imate firme po 60, pa mi imamo 60.000 zaposlenih, tako, mislim, mi nismo blizu toga, ali u suštini želimo da se fokusiramo na digitalnu transformaciju i mislim da je ključna razlika što želimo da ponudimo kompletan value chain.
A to je ovo što da krenete, da advajzujete klijenta šta znači za njega digitalna transformacija, da mu napravite bukvalno sve te aplikacije, sisteme, i da onda dođe do deliverija, do engineeringa, što je moj posao. Mislim da je to ključna razlika. Da. Sad, mislim, spomenuo si svakako u sklopu našeg razgovora i da se Cognitive City razvija u Srbiji, te to odmah negde, posredstvom toga moram pitati i kako je kultura zapravo Nortala u Srbiji, koliko je, mislim, spomenuo si zapravo da imate 100 zaposlenih u ovom trenutku i da se tim svakako širite, pretpostavljam da na osnovu ovih brojki koji si rekao da se tim u narednih nekoliko godina i po više puta širiti od u Srbiji, ali ako možeš možda malo da nam opišeš kulturu zapravo kompanije, spomenuo si zapravo da je dosta ljudi, da kažem, na nekom seniorskom nivou, a koliko je ljudima bitno, koliko je vama kao firmi na kraju dana bitno da se razvijaju, ne samo opet radići na kompleksnim projektima, već i na mogućnosti zapravo da rade na jednom projektu jedno vreme, pa na drugom projektu možda da menjaju, da kažem, sva neka interesovanja. Koje su to stvari koje, eto da možda sumiram pitanje, koje su to stvari koje, da kažem, negdje ističu Nortalu u odnosu na druge slične kompanije koje posluju ovde? Da, pa meni bi bilo jako teško, kažem, kako smo mi različiti, ali reću šta ja kao... Šta je to što se izdvaja, da? Da, ali ja ću reći pošto ja i head of engineering celog Nortala, uključujući, sam osjećam se odgovorno, naročito mnogo više i šta se dešava u Srbiji, reću šta je plan, šta verujemo, pa onda ostavim ljudima da vidim da li mi je to različito i da li... Znači, mi smo nekako doneli odluku da je personal development jako bitna stvar i da to pravi razliku. Vi možete sad svašta naučite online, ali sednete s iskusnim kolegom, ništa nikad neće moći da zameni. Tako da, zato ja kažem, super su ti projekti, ali mi ćemo imati mnogo projekata, meni je mnogo bitnije taj engineering mindset u firmi, a on bi trebao idealno bude ovakav, sad misli to moj posao da ga napravi sa kolegama, ali ljudi, naravno da kada vaš personal development and growth, rast u firmi se dešava na projektima. To je jedina prava stvar. Mi imamo i zajednice gde možete za učenje i tako, svašta nešto što rade druge firme, po tom nismo različiti, ali suština vam je da vi imate ovakve projekte i da omogućite ljudima da povremeno promene projekat kad se zasite. To je ključna stvar. Zato morate da imate ovako drugačiju organizaciju, da imate ljude zaposlene za Nortal i onda s njima se dogovarate šta je bitno u sledećih godinu, dve za njih da bi napravili u karijeri. Mi smo nekako doneli odluku da je, što sjajno zvuči, i druge firme su to uradile, da smo rekli tvoj lični razvoj, profesionalni razvoj je u tvojim rukama. Znači, mi smo napravili level up sistem, sad rolloutujemo i tako, ali u principu ti imaš svog menadžera koji je ekspert. Pošto ja verujem u princip, expert should be led by experts. Tako da tvoj šef, to mi zovemo capability manager u engineeringu, je neko koji je samo iskusnih kolega, ti trebaš da sedneš sa njim i da kažeš ja hoću postanem senior. I onda se vi dogovorite šta ti trebaš da uradiš da bi postao senior. Zajedno zapravo radite to na karijernom putu. Jeste, jer ne možeš da uradiš self-assessment sam, mora neko iskusnije sede. I zato je jako bitno da tvoj šef bude neko... Čak neko si previše kritičan, ne možeš to da radiš sam. Da, jeste. I ipak mi moramo da osiguramo nekakav standard, across kompanije, da senior developer nešto znači, U tom smislu, samo brza digresija, da li su kao ljudi u Srbiji mečovani na istom nivou, sa globalnim centrima? Pa ja mislim da jesu, zato što na skillset, ako o tom govorimo. Jeste, mi naravno sad, pošto Nortal je grupa od 6 firmi koje su akvizirane u prethodnih 2-3 godine i neću kažem da je to savršeno, ali mi je to visoko na listi prioriteta. Jedino što mi ćemo poziciju u Nortalu urediti da se ljudi zovu software developeri. Ja neću staviti, mislim, ja ne verujem da ljudi treba da budu Java software developeri, .NET software developeri i tako. Ja sam protiv toga. Vi ste developeri, koristite tehnologiju, rešavate probleme. Koju tehnologiju koristite, to je vaše iskustvo. Dobro? Pa to je neobično teško. Ja se godinama borim protiv te navike, zato što prvo, Java ne znači ništa, vi imate znanje frameworka i tako, to je vrlo širok topik i ja sad, naravno da ljudi žele kada advertajzuju, menadžeri znaju da bi bukirali timove, ali to ne treba radi, ima ko će to da radi, ko razume te nijanse. Drugo,
sastaviti tim od 5 individua nije uopšte lako, ali morate poznati te ljude. Tako ćemo mi to sve prebaciti u ove capability-e da bi biznisu omogućili da se fokusira, tako u suštini šta to znači, ne treba project manager da sastavlja tim, on treba da se brine o budžetu i projektu, a ovo će da radi neko drugi. Uključujući i advice, odnosno savete u vezi karijere, ali na tebi je da odeš, ako se dogovorimo, trebaš da improvuješ, da unaprediš soft skillove ili nešto drugo, ti ćeš da odeš, da pričaš sa menadžerom projektu i kažeš ja da bi postao senior, treba to, ajde, pomozi mi i tako. Znači, u principu, mi imamo to koliko... Konstantan rad na sebi, manje više, da. Jeste, ali mora da bude ipak nekako strukturirano. Ja ne verujem u procese i procedure, pošto one sprečavaju ljude da misle. Mislim, moraju svi da razumeju kako nešto funkcioniše, znači morate konstantno da objašnjavate, ali stvar se zaista svodi na to da smo mi kao kompanija odlučili da kažemo ti si odgovoran za svoju karijeru, ali mi ćemo ti omogućiti, ne možeš to samo da kažeš, tako da mi imamo razne mehanizme kako to radi. Inače AWS recimo tako radi, gde vi odete, kolektujete feedback ili položite neke sertifikate i dođeš kod vaš menadžer i kažeš ja sam uradio to i on kaže čestitam, ti si senior, a ne da menadžeri moraju konstantno da pušaju ljude, pošto ja verujem isto tako da ovi people menadžeri treba budu ljudi iz struke da rade to part time. To je model koji sam ja video da najbolje radi. Ne znači da je jedini na ovako velikoj organizaciji morate dozvoliti ljudima da to rade na različite načine, ali otprilike to su neke stvari u koje mi verujemo u Nortalu i sa ovim pozicioniranjem na tržištu želimo da uzmemo kompleksne projekte da bi ljudi imali pravi challenge. Sad ljudi moraju da odluče koliko je kredibilno ovo što ja kažem i koliko je to njima bitno, pošto nije svima sve bitno. Tako da, evo, to mogu da kažem, ne kažem da smo različiti. Verujem da većina firmi pokušava to da uradi, ali to je neka naša priča. Da. Hvala ti. Evo, za kraj negde ostano mi još toliko vremena, moram da te pitam koje su neke trenutne pozicije zapravo koje Nortal zapošljava i ukoliko možeš da govoriš sa globalne CTO pozicije, a koji su neki zapravo, da kažemo, kao short term to mid term planovi za Nortal u Srbiji? Da li je to samo, da kažem, povećanje ljudi ili planirate prosto druge neke stvari za beogradsku kancelariju? Za poziciju ću biti potpuno otvoren, ne znam. Imamo jako puno otvorenih pozicija, ali ja bih rekao da mi tražimo pametne ljude, pošto potencijal je ono što je bitno, ne trenutno znanje i to isto moramo promenimo, zato što kad radite scaling, onda svi hoće da uzmu ono koji baš treba, a filozofija treba bude zapošljamo ljude za Nortal, a radit će svašta, nadam se. A što se tiče srpske kancelarije, mi imamo tu leadership, tako oni se zovu Milan i Igor, pa računam da ćeš pričati i s njima ili će biti prilika, pa ja neću sad reći neke stvari koje spremamo. Znači, onda moram njih da zovem u podcast. Jeste, zato što naravno, ja sam tu, živim u Srbiji, pa sam često u Beogradu i pričam s njima dosta, ali pričam i sa drugima. Globalno to jeste rast. Prva stvar koja se dešava ova transformacija kompanije. Mi imamo, širit ćemo se, u Americi se širimo agresivno, otvoreni smo i ovde u Srbiji, znači rast da, ali ono što je jako bitno je da sad pripremamo organizaciju za taj rast i to se dešava i to sve morate da radite u letu, jer ne možete da zastanete. Ja sam imao sreću u mom prethodnom iskustvu da je kompanija rasla organski i onda vi imate vremena da te stvari radite. Sad se to zove hypergrowth i vi prosto nemate taj luksus. Tako moramo to radimo u letu, ali hoću ovo da kažem, u Srbiji ćemo zapošljavati više juniora, to mora da se desi, zato što trenutno je tako ispalo, nije to namerno, nego prosto imamo huge demand, pa nam trebaju vrlo iskusni ljudi, ali ja verujem u to, pošto mi imamo i tu obavezu, jel tako, kao kompanija, da zaposlimo ljude bez iskustva, mi to možemo i treba to da radimo, tako da ovo sve o čemu pričamo ćemo uskoro početi da zapošljavamo ljude sa fakulteta,
Da, mislim, kancelarija vam je blizu ETF, tako da... Pa... Što bi se reklo odmah iza ćoška. Da. Jeste, ali ja nekako imam iskustva s fakultetima u Srbiji, više u Novom Sadu nego u Beogradu, ali znam da je ETF sjajan, znam da je RAF sjajan, znam dosta ljudi iz FON-a u Nortalu, u Novom Sadu isto znam koji su, tako mislim, fakulteti u Srbiji stvarno to sad jako dobro rade, tako da i mislim da je uopšte zaista na njihov rad možemo da budemo ponosni. Da. Jeste, i ja sam nekako učestvovao ranije i pomagao i tako, dok oni su bili vrlo otvoreni, bar je tako moje iskustvo da se prilagode, to nije lako u IT-u, ali hoću kažem, sada mi je jako teško zaposliti te ljude, oni su već draftovani kroz stipendije i tako da i mislim da je to super. Vidjet ćemo šta nam budućnost donosi, ne samo na tržištu lokalne IT industrije, već i na tržištu pametnih gradova. Dragane, hvala ti puno što si bio moj današnji gost. Verujem da smo načeli ovde gomilu temu o kojima možemo do sutra da pričamo, a nadam se svakako da će biti i u budućnosti prilike da sednemo i da otvorimo neke od ovih tema. Dragi slušalci i gledalci, hvala što ste ostali sa nama do kraja. Još jedan podsjetnik, ukoliko želite, pretplatite se na naš YouTube kanal, kliknite na zvonce kako biste dobili obaveštenje o novim epizodama koje izlaze svakog četvrtka u 10. Takođe, Office Talks podcast možete pratiti i putem audio platformi, linkovi su dole u opisu, toliko od nas. Ovog puta mi se vidimo naredne nedelje. Pozdrav! Ćao! Hvala što ste ostali sa nama do kraja. Pogledajte koje smo to još epizode izdvojili za vas. Nalaze se ovde.